DNTV veterinarska ambulanta se bavi i programom vakcinacije pasa i mačaka. To je znači predstavlja vakcinacija kao prevencija određenih virusnih zaraznih bolesti koje ne mogu da se izleče konkretno ti uzročnici, već se radi simptomatsko lečenje. Zbog toga je jedini način da se spreči pojava tih bolesti jeste regularna vakcinacija pasa i mačaka. Vakcinacija počinje kada su oni izuzetno mladi, znači to je vakcinacija kučića i mačića. Postoje razni programi i vakcinacija kako kučića tako mačića. Preporučuje se da se donese prvo na pregled, da se odradi dehelmintizacija, odnosno čišćenje od glista i onda lepo dobijate našu knjižicu gde vam tačno napišemo kada je sledeći termin, kada su vakcine sledeće koje se primaju, kada je sledeće čišćenje od parazita. Zato što je bitno je i očistiti prvo kućnog ljubimca od parazita, jer ako je pas ili mačka puna tih glista, može, ako se primi vakcina pre čišćenja od glista, može da se ispolji neka bolest, zato što ti paraziti zapravo slabe imunni sistem. Što se tiče vakcinacije mačića, postoji ta trovalentna vakcina protiv kalice infekcije, protiv herpes virusa i protiv leukopenije. Ta panleukopenija je pogotovo opasna i visok je stepen mortaliteta kod pogotovo mladih mačića, međutim to ne znači da i stariji ne mogu da oboljevaju. Što se tiče vakcinacije kučića, također postoje znači, razni programi, isto se radi prvo dehumanitizacija, zatim vakcinacija. Tamo imamo petovalentnu vakcinu protiv štenećaka, parvoviroze, adenovirusa, zapravo protiv hepatitisa, protiv leptospiroze i parainfluence. Štenećak i parvoviroza su pogotovo zastupljene na našim prostorima i isto je visok procenat mortaliteta. Jako je dugotrajno lečenje, takođe i skupo, tako da je zbog toga, prvenstveno zbog toga što su uzročnici virusi, virusi se ne mogu izlečiti, već se radi na simptomatologiji, leče se simptomi da bi se, jel da, što pre izlečili kućni ljubimci. U kom periodu se preporučuje vakcinacija? Vakcinacija se preporučuje u periodu od 6 do 8 nedelja. To je tada prva vakcina, što znači minimum nedelju dana pre te prve vakcine bi bilo dobro očistiti kučiće i mačiće od parazita, čak i ranije. Nekad se mačići sa 3 nedelje čiste od glista, a kučići sa 4. Tamo da se vidi da je slučajno kuće zaražene ili mače sa parazitima, očiste se, ako izbaci, ponovi se ponovo postupak za nedelju do dve i onda se nakon toga vakcinišu sa prvom vakcinom. To je što se tiče znači, tih virusnih zaraznih bolesti kučića i mačića. Radi se godišnja revakcinacija nakon tih. Obavezno su dve vakcine. Prva vakcina, za manje od mesec dana se radi revakcinacija, otprilike za 3 nedelje do 4 i onda se radi čak i treća ta booster vakcina. Nakon svih tih vakcina koje primi kuće ili mače, radi se čipovanje i vakcinacija protiv besnila. To je po zakonu obavezno. Radi se, po zakonu je obeležavanje životinja do 90 dana od rođenja obavezno.
ujedno sa time se radi i vakcinacija protiv besnila. Lepo vlasnici dobijaju pasoš za životinje, pas ili mačka je obeležena sa mikročipom koji i jedno vakciniše sa vakcinom protiv besnila, koji se unosi, sve se unosi u centralnu bazu podataka sa centrom u Beogradu, što znači da je obeležavanje pasa i mačaka jedini dokaz da ukoliko vam neko ukrade ili pas se izgubi, jedini dokaz da je zapravo vaš to pas, vaš kućni ljubimac. Thank you.